Kako ste, poštovanje? Dobar dan. Sigurno se izbavite. To je urola. Evo tu su nam naši iz Slovenije. Evo tu su nam naši iz Slovenije. Aha. Ovi su, ne, ovi su Panto, ovi su Panto. Di nam je ovaj naš, evo ga. Evo Franci pored. Evo i tu su. Ovo je SDP smisla. Franci, a vidi koga sam doveo. Za dobro susjedske odnose, evo ga. Kaže on da ne možemo otići bez da Slovence ne poznaje. E, tako je, rekao. Odakle ste vi? Slovenija, Krško. Dobro, Slovenija isto. Dvije firme u Sloveniji. Da. Inače, u Gdolću surađujemo. Je li je? Je, super. Da. Tu kod vas, tu u Gospiću je dobro tamo mjesto i puno se prodaje, ljudi su zadovoljni s nama i mi s njima i tako je. Ne? Čime se izbavite? Mi imamo zagorivače, prodajemo tu neke sjeckalice i to. I to je stvarno popularno tu, ne? Regija se razvija i... Je, to se... Ne, odlično je. Da. A mi se držimo tih sustava za krava tele, isto pa je tu aktualno. I još nam trebaju doći jedni iz Crne Gore. Je li? Čak nam i oni dolaze, ali eto, moj malo kasne. Malo kasne će to. Jučer je bilo to sa početak. Nije išao dobro, sve je dobro. Svako dobro, Bog, proviđenje. Hvala, sreća. Bog.